da čestitam Čukaričkom na fer i korektnoj igri. Moram da kažem da rezultat sigurno nije realan, da pobedimo sa ovolikom razlikom, nije bila takva utakmica, bila je potpuno drugačija. Želim da pružim podršku i kolegi i znam da će Čukarički sigurno da ovaj poraz dobro analizira i da će biti ponovo treći ili četvrti na tabeli izboriti Evropu. Po svom igračkom kvalitetu i stručnom radu sigurno to i zaslužuje i kao klub. Prvo kolo, komplikovane utakmice iz mnogo aspekata, neizvesnosti puno, iako se dobro poznajemo. Čestitam naravno mojim igračima, bili su dobri od početka, bili smo stabilni, nije to bilo tečno očekivano, nije bila to neka utakmica da se uživa preterano u nekoj lepršavoj igri. I jedni i drugi smo želeli da izlazimo visoko, da igramo neki visok presing, otvarale su se neke tranzicije jednima i drugima i onako bila je egal utakmica. Puno su nam pomogli prekidi, naravno, oni su usmerili negde utakmicu na našu vodenicu po ovakvom vremenu i u prvom kolu teško je vraćati se posle takvih šokova. Mi smo bili tu stabilni. Čukarički ima jedan od najboljih ofanzivnih prekida, jako dobar defanzivni. Imali smo sreće da postignemo te golove glavom posle prekida i da posle isključenja Kovača jednostavno rutinski manje više privedemo kraju utakmicu i napravimo još puno šansi. Tako da sigurno za nas veliki podstrek, najteže moguće gostovanje uz Zvezdu i Partizan je ovde i ovo je onako da smo mogli da nacrtamo, ovako bi izgledalo. Moram samo da se osvrnem, osim svih igrača, doživjeli smo juče peh, golman koji je bio planiran da bude bonus da brani danas Nikola Bursić je doživeo povredu, imali smo te kadrovske probleme i sa Jovanovićem i želim da čestitam golmanu Veljku Iliću koji je 2003. godište, koji do danas nije imao seniorsku utakmicu. Znate koliko je za golmane teško da tako mladi dobiju šansu na ovakvom terenu i drago mi je da je uspeo da odradi svoj posao bez greške, dobio je podršku od svih igrača, stručnog štaba i negde siguran sam da će mu ovo ostati u najboljem mogućem sećanju. Čestitam još jednom. Pre svega dobroveče da vas pozdravim i da čestitam kolegi Lazetiću na pobedi danas i njegove ekipi. Fer i korektna igra, sigurno nismo očekivali ovakav poraz. Prva utakmica, uvek neizvesnost, još uvek se traži forma. Mislim da smo dobro delovali u igri to prvo poluvreme, ali i prekidi su deo igre, tako da sigurno da preuzimamo odgovornost. Tri gola preko prekida, vrlo loše smo to odradili i zasluženo izgubili. Nema tu puno priče. Igrali smo sa jednim od konkurenata za Evropu, moglo je da prevene na našu stranu u početku, ali dobro, to je sve fudbal, sigurno nema glava dole, idemo prema gore, mislim, ovo može dobra lekcija da bude za sve nas, prvo za mene, ovakve stvari se dešavaju, ali siguran sam da imamo kvalitet, siguran sam da imamo dobru ekipu i mnoge stvari ćemo morati da popravimo i da izađemo iz ovoga jači. Hvala, gospodine Kerkez. Hvala. Golmanu Beliću. Mislim da danas ne trebamo kriviti jednog igrača. Kad se pobeđuje, svi smo zaslužni, kad se gubi, svi smo zaslužni. To su neke stvari što ćemo mi odlučiti, ali Mićović je odličan golman, potencijal veliki i za reprezentaciju. Takve stvari se dešavaju, ne trebamo tako da gledamo. Ako Beli zasluži, braniće, ako ne, Mićović će braniti, tako da ne trebamo posle ove utakmice da sve ide na golmana Mićovića, jer i prvi gol nije njegov, prvi gol je, nije bitno ko, ali jedan od iskusnijih igrača je pustio svog igrača, tako da dešava se. Prvo, to je moja odgovornost ko igra, tako da trebate mene da krivite, a ne golmana ili bilo kog igrača.